Stream. Da se dereš. Ide stream. A da, joj. Ide stream. Stani bre, ti. Šta da me isključiš, smeće? Sa Lola bre, beži bre. Sa Lola. Lola. Be. Bege be. Šta ima Bojan, gdje jes bio? Brate, tu. Što te mi čekamo, 20 minuta. Ja se izvinjam. To kompjuter treba se upali pola sata. Da, ne znam ja koja grafička, ovo ono treba 15 minuta se upali. Ali ga pališ na kablove? Ne, na gurku, na gurku, neće ni na kablove, mora ga pogurat. Šta ćeš? Šta danas, petak? Da. Milin. Šta ću uzeti? Milinković. Sad ću Tristan. Evo, pozdravljate moj mali brat Vuk. Pozdrav za Vučka. Evo, pozdrav za Vučka, kaže. Evo, je, evo jeste, live, sad ću da ti. Vratam. Evo, vidiš što izbacujemo obaveštenje, kaj god se live. Šta, banujem, a? Da. Morde, vidimo se. Ej, brš kakvi cigari, pička ima. Vukom, da. Govla, govla. Može. Je li imam pravo prvo da se sprdam? Da. Gledali su od mene ovo u petoj sezoni kad su, kad je bila ono ADS, sećaš? Šta kažeš? Kad je bila AD, ne da li? Gde se sećam? To je, kad je to bilo? Davno. Baš davno, da, tad sam baš kidao. Zato što tad nisam morao da pogodim kuju i mogu sam drugim ljudi. Da, da, da. Ej, ekipa. Neću, neću onda, sigurno. Ma ja ne mogu, dobro. Neću, neću, sigurno. Sigurno. Ja neću. Na sam se našao. Dobro, ćemo, ajde. Nije. Ide stream. Čekaj, nisam rune namestio, jesam, dobro je. Promenim ja na damage, mada nisam ni trebao. Jeli, jel brate, pravi mama onu tortu danas ili ne? Kao... Kako sam se smorio? Nema tortice. Kaka tebi torta, sine, imaš 105 kila, jete nije... Sam... Moja omiljena torta, druže. Koja? Razva torta. Ona je kao... Da, znam podno. E, ne, ne znam kako je, oni to krste, žene to krste nekako drugačije, ja to zovem plazma torta. Vidi ovu Morganu, ovu psihopatu, ono 200.000. Šta je fazno? Sa Morganu. Koja bre Morgana? A, ova, aha, aha. Ne, može, čekajte, tu imaju baš mnogo tankova. A, a mumu tam. Uuu, brat. I enjoy trends. Ajmo da ih lomimo. Ajmo ih tuć. Ajmo ih prebit. Pozdrav Andrej, Vladimir, Aki. Pozdrav Đorđe. Pozdrav za ekipicu.
Ekipica iz voza, a? Negi daje ekipica neke pare malo da kupimo skin za Shen, ajde ekipica otvorite. kad će Shen da zablista u novim bojama? To ti je, to treba, znaš šta treba da urodiš, Duško? Ko onaj, brate, iz ono što si me pitao, Vukašina, onaj iz perverzije? Molim? Kesar. Kak je perverzije? Znaš, ne Keljanović, brate, Kesar, onaj plavi, što ga zovu. Vlast, Mon League, nebitno. Ovaj, Batica je napravio nagradnu igru. 3000 ljudi, kao... Ne znam koliko, tipa po 1000 dinara. E, dolazi Amumu da invaduje, izgleda ili nešto. Nešto... Ne mogu da se setim koja je tačno priča. Nešto se istripo. Ma koga jebe? Ja ću da napravim ovako, napravit ću igru, ko da najviše para, kupi 50% ukupnog. Real. On je napravio, brate, EDS. EDS. Brate... Kao glavna nagrada, deli ne znam nija koliko, 10 puta po 10.000, a kao glavna nagrada Audi njegov, znaš. A Batica napravio da brate, kad skupi 3.000 ljudi da uplate toliko veće, je otplatio Audi, a skroz, moš ga pokloni kome god. Dobra fora. Realno. Ajmo, idemo uplate. Dobijaju GOG 6-icu fazom, ko najviše uplati. Šani se, ali možeš. E, ko najviše, tipa, sračunaj koliko ljudi treba da ti uplati po tipa 1000 dinara, da bi, ovaj, otplatio. Vidi u budalu, alo. Na topu nema nikog. Da, quit, idi, brat. Moraš opet uđeš ono, samo što sad ulaziš u drugi krek, ne u ovaj... Šte? Koliko se mi je dosta treba? Pa snađi se tu, pogledaj. Drugi... Ne znam, ne vidim odavno čorav. Više, nisam priključena na internet, ali ja sam. Probaj opet, mislim, ne mogu ja to ništa. Ovaj Malfit je totalna debilčina. A brate, isto tamo gdje si malo prebacivaš. A dobro vidio si, ajde, local disk C i prebaci koji ti koji. Dev, niko ime. Uđeš, brate, tamo gdje je instalirana igrica i ideš samo paste. Vidimo se, Malfite. Copy and replace, to prvo ja mislim da je. Ajde, ajde, rokaj ga, rokaj ga. Imam za 5 sekundi... Stound. Pa, trebalo bi da možeš. Bravo! Bravo! Tuča! Samo sjeci lobanje sa katanom. Smač. Smacčom. Smacčom. Šta je? Ne znam šta piše, ne vidim. Viš da naočaran. A, vrate, nešto nisi uradio kako treba. Mesto buradjera da si uzao kom ti sebi. Nije dohodan, ne da sereš. Ne psuji, jebi ga. A, vrate, nisi lepo, verovatno, krekao u igricu. A pirate koristimo, a? Da, da, pa ne znam gdje da kupim, brate, ne znam gdje da se kupi te igrice. Koja? Lord of the Rings Battle for Middle-earth 2. Battle for Middle-earth? Da, brate, šta radi ovaj lik, alo? Dođi majmune, bre, vidimo se, Malfit, bre, kakav Malfit. To je, bre. Vidi ga, on je lud. A nije lud, u stvari. A. Nemo da brišeš, stane. Nemam ništa, bo Kašin ubi ga, bro. Kako mu Battle for Middle-earth 2 ne radi, bre? Brate, ne znam, nešto smo sa torrenta skinuli, ne znam. Ma ne zna onda kreko je igricu, nevjerojatno je tu nešto sjebi. Samo kopiraj krek u content iz krek foldera u... Ti će mi kažeš. Pa ne kažem tebi, kažem njemu. Pa ne čujete Somino, naslušam. A znači, ne slušam moj stream, ne gledam i stream, dobro. To ja sam htio provjerim.
Viš kako sam te zajedlo. Au, Duško sad neće priča s tobom. Ne gledaš mu stream. Kaže, izdosi ga, bre. Neće te pozdraviti više nikad. Izda ja. Nije tačno, kaže, nego gledam ovde, tu. Čujem ja što on kaže, ali on ne čuje šta ja kažem. Kod mene gleda. Vidim. Vidim. Neka, sve mi je jasno. Sve mi je jasno. Kakav je mali izdajica, a? Strašno, gori od brata. Alo bre, pa što ne pomogne ovaj? Šta, ovaj je lud? Gle, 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 a će te juri stvarno? Ja ću ulti za 10 sekundi imati i onda možemo da se igramo. Vidi, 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 vidi budalu. Imam ulti. Vidi, vidi, kretena, burad. Ej, jebi ga. Izvini. Da, evo sam se, mislio sam da, da će mi trebati, a u stvari neće. Misliš njemu da će trebati, ne tebi? Da će biti dobro iskorišten. Ništa, aj krenut ću na Drake-a ako ništa. Ajde, čekaj, ja ću pokupiti na domu. Kad sam već zajebo... Šta će mi? Jebi. Mi smo njih već otkinuli ovu partiju, 6-0 i Drake. Vidi 6-0, dakle nam 6-0, druže. Dominacija, sine. Aj gang dole, čekaj, dolazim ja, jedan. Vardovano vidi. Aj ih napadam. I koji Tako je bre. Jebeno se dolgo dolazi. Čadrk si. Otkinu smo ih vrlo lagano. Oslobođeno. Kojeg? Oni su gotovi. A ko nam je gekl? Ari. Ari, botina. Šalim se nekad. Evo ga Vuk, piše u komentarima, gledam. E pa Vuče, onda ti je sve oprešteno. Nisi izdajica ko brat. Sad ću da te jurim do kraja, pa ne znam šta da je, brate. Au, pizdu me. Znači, morao sam, ja sam zigao. Šta si uradio? Riknuo si? Evo ga ulazi kreten u sobu i viče, rekao Dule, sve mi je oprošteno. Šta ti njega zajebaš sad? Sa mom oprošteno. Kama je. Sad ću ja da ga kao... Umao. Ja sam zajebao na MZ. Hoćeš da Heralda uzmemo? Znaš ti, Vukašine, da su meni ljudi tražili da ja Dušku pošaljem poruku da mi on odgovori, brate, da... Jer ne mogu da... Ako šta vam je, neka dva lika iz Crvenke, faza. Šta ima veze što su Crvenke, izvini? Ne, pa... Kako je to... Diskriminacija na osnovu lokacije. Nema veze, kretenu. Nemoj tu da jedeš, sve ćeš prosuti, jao. Ja čutim. Jao Bože. Rat. Aba rat. Ne, pa skočio sam, ne. Bravo, bravo, mali. Bravo. Ajde, ajde, ajde. A, to ima... Juuu, što ga prebi. Sječi ga, sječi ga. Lagano. Kaže dva puta teče. Sječi. Lagano.
si straumirao dete, do... Sve ja straumirao, ti širiš lažne informacije. Brate, evo ga sedi pored mene, gleda u moj monitor i još gleda, brate... Bojan fake news. I još gleda, brate, stream. Bojan fake news. Oj, Malfit je kanturina. Ne, zajedno sam. Oj, stvarno me pljune, brate. Malfit je baš kanturina. Ubio si ga, budalo! Što si se flashovao? Zašto nisam vidio da sam ubio? A? Opa! Ništa! No! Aaaaaj! Promaniče! Ne, sad je neće pustiti u životu. Ima da je Juri... Ne bi... Evo je Morgana iza tebe, alo? Jaaa... Ko je? Nide li? Ukašem te, drugar na strani. Vidimo se, džiberi. Pari! Kako zajebao ovom umu, a? Sve debili. Možeš ga uvatiš? Za 10 sekundi, ali jurit ću ga. No, ne može će ga. Može, može. 3... 2... Ajde! Ne, beži! Nema on ulti ako se toga plašiš. Kako ga sečem, druže. Imam ulti, jebi ga. Ili imaš ulti? Imam. Ajde, tu je ova Morgana, brate, evo je ovde. Hoćeš da dajvuješ? Ušto, pogađam ga spirom. Ajde, daj ulti, daj ulti. Čekaj, nemoj Bojane, stani Bojane. Čekaj, ja mogu reakciju, samo sad čekaj. Sad ćemo da pušujemo sa kripovima. Stani. Ne, umreći. Nećeš, okreni se. Ajmo i ovog pedera. Čekaj heal. Uvojit ću ga spear, čekaj. Ćao, kakaj. Bežte, milioni, bre! Aj, bežimo. Evo je ova, fukara. Ne, jao, milisekund. Pozdrav, Luka. Samo je pogodite, bra! Aki nisam igrao, to je Fortnite jedino, osim Apexa i ovog Warzone. Samo sam Fortnite probao tipa jednu partiju i smorilo me. Tako da eto. Dođi odavde. Kako? Dođi prema imam. Oj.
Shen razvaljuje Malfita, brate, ono, ko čemp. Aj, Drake-a, bo. Aha. Ajde. Imam tek za 20, za 15 sekundi ulti. Ne treba, ne treba, evo ode kulina. Ajde, Drake, ajde. Ne. Šta je? Evo je Morgana. Jao, da ću ubiti Malfita. Jao, nema je za ubiti ga sotaku. Boki, leti spirna Morgana. Jebem ti ovoga mua. Gde ćeš, gde ćeš? Tako, tako, izloži. Gde ćeš, majmunčino? Majmune, vrate. Kao mlade majmune ih izloži. A gledaj ga ove sad. Gledaj sad šta ću tebi, drago. Gledaj ovo kretenku šta je bade. Kaka, vrata, šta je bacila flash, tu nam je riba. Gledaj. Hadu. Bravo. Your team has destroyed the turret. Bravo. E da, ide ovo lagano. Boki, ako hoćeš da se, da uletiš ko budaletina slobodno. A jako. Samo cijepa jebido. Kruzu Heralda. Ja. Ajde gurni ga. Ovo je smjurija od partije. Ne, smo. Što ne kažeš da ti treba? A nije, ne, ne, izložio sam se, bez veze sam se zaletao. Bez veze, ne znam. Šta sam to uradio. Svakako dobijamo dobro. Ajde, završavajte. Realno. I realno, vidi mi gol. Koja sprdnica. Če padno se ulti od ovog malog prijeta. Što to uradi? Evo. Šta što? Zato što će da bude gotov. Oooo! Beži! Vima se, majmuko. Beži! Beži! E, aj se okrenemo, pa ne može ovako jebi ga. Hilo ga! Uuu, vidimo za majmuge! Vrati se, vrati se, vrati se, vrati se, vrati se! Nemam, nemam energije, nemam ništa. A što njega, gađaj bre... Nema vese, onda će umra onaj kad eksplodira, pa da. Trebao si Arif, ovu... Ash da... Vrate, 13, 2, Dancer, ja ne znam šta... Ovi su nešto failovali, opasno. I šta je bilo s tortom? A? Sestro pita. Torto. Što? Nego kad? A za uskrat? Što mislite? Ma nema potrebe za Spirit Visor, ovi su baš... A? Kante.
Opa. Ja mislio danas torta, brat. Kako su je spasili, sine? Kako je to moguće? Dule Savić! Sad bih ti rekao nešto, ali neću jer smo... u streamu. I ti meni isto. Ne znaš? A? I ti meni. Naravno. Ma lagano. Opa! A jel, frka? A frka? Kaka frka, sine. Isečeni su ja. Ko je tebi šta bre rekao? Šta ti je? Što mi se kom... Što mi se komšija preko terase druže, bre. Ble, svi kolektivno na šest terasa, vrate, i tako, ble. Pričaju. Ja. Druže se. O, o. Ja, ja. Boki za jedno 10 sekundi krede na Drake. Ja multi, tako da... Evo, odmah dođe, sam dubijem ovu žabetinu. Prš, majmune, jedan. E, šalio se, šalio se, ajde, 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 dolazim. Pa dođi. Ej, giba, sad će nas, sad će nas. Ja sam došao u pičku, mate. Bolje da nisam dolazio. Bolje da nisam. Pa kad si ti, bot. Ne, ne, da. Ne, ne, da. Ej, jebi ga. Nisam očekivao da će Morgana da me... Štaši je sa ku. Jo. Zamisli kad bi sad uspeli da preokrenu partiju. Cigarije. Mislim neće nikad u životu. Zdravi ga. Kaka glupa čovari. Izvozala ih. Bravo. Gotovo je Morgana. Ajde, ja sam krenuo mit, šta? Jel vam trebam ja za baran? Šta ćeš ti? Kome ti trebaš da bilo što? Mrš. Uuu, šalio sam se! E jebi ga. Beži, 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 evo me, tu sam. Pa, pa, ajde udarite ga s nečim, koji vam je kurac? E jebi ga, sad je kasno da se kaješ. Brate, što ga niste naboli s nečim? Dobra, je sad zaušao, je. Pa ide. Kako je ona ustala? Šta radiš, be, Duško? Jebao sam ti... sun. Opet psujem, a neću da psujem. Vidi, vidi što baca život na mene. Život, kaže. Što sam iskoristio Nautilusa kao... shield od žabe. Pogledaj, kula nas obojicu finišao. Ko je ovo sprnja, šta je ovdje? Ne, nemoj sovat. Nemoj sovat, jebeli mu. A dobro. Nemoj sovat. Kaj, čiji je kolac? Ajde. Kaj, hoćemo se svađati oko kolaca. Joj, ako ti skočim, joj, ako ti skočim, joj, joj.
Ajde na Borgano, ajde na Borgano, ajde na Borgano. Šta ću Aki kad je to, kad je to slučaj? To je isto. Gde je budalo? Gde je, šta gde? Evo ga je, evo ga je, šalio sam se. Ohoho, ohoho, cela ekipica iz voza. Dođi, dođi. Odi, odi, da te pitam nešto. Aj, jao. Jesi pitao, e? Jesi stigao da pitaš šta te zanimalo? Ajde, ajde, prebite i pobite ih i da idemo u kuću. Aj, jao. Ne mogu, samo mene ispokućuju. Aj, jao, šta nam rade, mi gubimo. Daj, bara mu moja da isečem još jednom. Uzimaju barona. Ajde, Ari, šta radi, bro? Uzimaju barona i gubimo game, pazi ovu situaciju. Ne mogu za barona da treba. Da znam da ne mogu ovo. Malo dramaturgije u stream. Da li će pobediti? Ne more mogu. Tristana, kreći. Šta bre, bar... Iii, olo! Ova moče... Ova Morgana je dobra što je najgore. Da, da, Morgana je kid. Uzet će barona cigane. Aha. Da. Če da guzi? Ajde sad da im se okrenem. Vidi, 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 vidi. Ajde, ajde, dolazim, dolazim, ajde. Kurčanje, kurčanje. Eš, pokus. Ajde, pa ajde, šta? Vidi, vidi, vidi. Dođi, dođi, fukaro. Gotova je, gotova. Kako pri? Nije, nije, gotova, ajde. Ajmo ovog tam, tam kepča. Tako je, bre, samo seci. Ajmo, idemo dalje, završamo kraj. Ajmo, bre, lagano. Radovi smo, radovi smo. Evo ga, ko je ostao živ? Pederaša. Eto, ovdje kod mene... Ovdje kod mene u kraju se bleje više nego što se bleje... Inače. Aj Morganu ovu smećarku. Brate, ja ne znam, evo života. Šta ne znaš? Šta bre ne znaš, kako ja znam? Et, ajde. Sad će ovaj da me ubije sa ovim njegovim dronetom, ali bože moj. Bože moj. Lepi moj, moj. Te si bio kad je gore. Molim? Vreme je dobro, pokus imaju da mene, ne mogu da vjerujem. Što je dobro? Pogledaj. Imaju 1, 2, 3, 4, 6. Šta imaju? Evo, pun kurac, ta nova, ovaj kreten još me nokuje. A što brate, on sad bez veze bacio onaj kurac na... Na brate... Ko će ga znati? Tam Kento. Bez veze, brate, waste of ultilik. Hoće dragona, a? Da, da. Imam ulti za 10 sekundi. Ajde, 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 ajde. Ohohoho, eto nam ga i dragon i 2 kila, ajde. Ajde, ajde. Ajde, ajde. Nastavljam ja dragon, uuuu. A ja? Kako te bre ubio jebote, ajde evo naš dragon. Kjelka, ko što izgleda. Ajde, eto, dobro, 2 kila je dragon, može, ajde. Šta fali? Ajde, ajde, njeg... A, kako sam ga zajebao, bre. Tako. Šta, bre, tako? Ajmo, ajmo, ješ! Nemoj sad, pa nemoj sad da mi bežiš. Roka, ješ! Evo, roko sam, ješ. E, bravo, Bojane, izgubio si nam partiju. Idi u kurac, sad si me izložio. Izgubio si nam partiju. Mrš! Ko nam izgubio partiju, gle šta Ari radi. A znam, zajebam. Zato mi gubimo team fightove, brate, zato što on nije niđe nema. Zato što nam ona pobeđuje game, kao. A? Gleda, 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 gleda šta radi. Pogledaj ti njen damage, brate, ona... Ova Morgana pogađa. A, jest, a. Gledaj što ih loži, ej.
O Morgana, momački pogađa. Neka, gledaj, nemaju ni jedan inhibitor, nemaju ništa. Ni za lebac nemaju. E da. Lepi moj. Bra, moram da ubijem. Ja bi porao da je. Sve u redu. A što si ti promašio to, velik stoji u mjestu? E bra, zato što je debil i zašto stoji u mjestu. Tako, da. Očekuješ da se pomeriti, ali... Ajde, završim. Ajde, bez ebanci. Što, brat? Znači, ja mogu da... Dosta, bre. Što ne voliš da igraš sa nama, Bojanu? Ne, volim ja, nego ne mogu ovako da razlačim. Ne mogu ovako radit. Evo, vidiš, aj moj prijatelj me utilo, smo razumio. Daj, splizaj vam tu. Thank you, prema. Olo, bre. Miri se, bre, malo. Smiriš ti, vidjarač? A jeste, sad odatle da me pogodiš, ja ne znam. Nautilus mora da večera. Da večera. Dinner time. Bež. Svi su ovdje, izgubit ćemo team fight. Jure mene i Vukašina. Aj sad im sok. Ti bra, za mene su previše tank i jedan. Mene su ošurili, ali ja sam trojicu povukao, mogli ste ih istukati. Uuu, koji fail, Malfit. Ova Morgana je ozbiljan smarad, brad. Si ustala, Begu? Odlično, odlično. Šta im uradiš na krepovi, alo? Nije leglo. Pa znam ja da nije. Šta dešava, kripovi završavaju ili... Ne, ali ja završavam. GG, ja završavam, beži tamo. Easy money. Nema više se jebati. Nemoj psovati više. Psujte životinje. Malfa i fucking Kench i ova debilka što ne igra AP nego tanka od Morgane. Đorđe Miliću, jedem krtole malo jebi ga. Šta jedeš? Krtolu. Šta je to? Znaš šta je krtola jeboga ti? Ne. Ne znaš šta je krtola? Ne. Žiko, deder, napiši im šta je krtola. Jebi ga, nove generacije ne znaju šta je krtola. A jedu je svaki dan. Stariji od mene 4 godine. Mogu otac da ti bude. Ajde učitaj. Daj meni za bolo. Level up, idemo. Čekaj šta sam dobio u kapsu. Opa, ja sam bre u ovom... Kako se to zove? Treba dobijem naredne dve partije da bi upao u sljedeću diviziju. Šta je to? Silver? Silverica, neka. Morgana, Alistara, Momo, 270 Blue Essence. Pa je bilo. Sve je na prodaju. Idemo vi. Evo, rekao vam je Žika šta je krtola je video. Reci nam ti šta je. Pišem vam u komentarima, uđite na stream i pročitajte. To su tvoje forme, ja uđem. Ja bi ušao da si lepo stavio swipe up, konjino. Stavio sam swipe up? Nisi stavio. Stvarno nisi. Jedin, na prvom, na drugom nisi. Jebi ga. Grešiš, amater. Ko radi, taj greši, šta ću kad nemam.
gde su komentari od ovoga, ja ne mogu da vidim. Pa pročitaj u komentarima, brate, na YouTube. Ne vidim, nemam komentare, majke mi. Imaju komentari sigurno, imaš live, ono, komentare lepo i... Au, brate, nemoj mi ubiđivati, evo, nemoj mi teraš ti screenshot lepo. Nemoj da screenshot, još molim. Evo, Tijana, jel ima komentara? Da. Evo, Tijana kaže da ima, znači... Konačno rešenje je krompir. Ja na ovom telefonu, malo na YouTube-u, evo nek mi Tijana kaže šta je to. Moraš ti, ako neću. Evo... U stvari, što ja tebi jednostavno ne vidim šta jedeš. A zato... to je... Na kraju... Fora. Ne vidim. Strašno. Krtola ili ti krumpijer? E, dobro. E, aj sad čekaj, idi x, zaboravi. Idi x na sekundu. Samo sekundu. Drugaru sam. Dajem, jel me dodo? Pa dodaj me, ne znam koji si. A, evo ga. Imamo još jednog igrača. Ale bože, ovdje nam fali još jedan. Još jedan? Če da provam da vidim gdje mi je. Ajde, dođi, ako može ima nas četvoro. Ali jedan za... Flex, je li to flex, jest? Da. Sad ću dođem za minut. Ajde lagano. Evo sad će još jedan da dođe, on može igra AD carry-a ili supporta, drugar, i idemo dalje. Već trelju. Šta? Vraćaj se ospo. What? Ajde, gdje si? Jel imamo još jednog? Da, evo sad će, sam dođovo je, bio je u čem selektu. Ja to on krči tako. Ne znam kako krči. Jel on na ovom. Discordu. Evo sad ću ga ubacim u... Da. Hoće onda igra možda džunglu i da idemo ja i Boki dole. Nemam pojma, pitaj ga. Ček sekund. Tako da. Aje, Discord. Da igra ovaj bata supporta, šta? Čekaj da ga dodam u Discord pa ćemo onda svi... A ko su odvojica? Drugari. Samo da ih... Na Discordu dodam... Šta šmrčeš ko životinja, bre? Mora čekamo 4 minuta zbog ovog. A da, što je dođo? Koji je sad ovaj? Pa da je ovo... Evo... E? Gdje si? Evo, se čujemo. Čujemo. Na streamu si, tako da nemoj da fiduješ večeras. Kom streamu? Mom. Gdje streamuješ? Na YouTube-u. Ja da fidujem, ti što igraš Sting 1 0-10, druže, si normalan? Ja svoj lane otkinem. Da, tako što si nafido Nasusa, imao je brate 12-0-2. Nije imao tu nulu, sigurno.
Dobro, ne, nemoj da me tražiš, brate, da tražim, brate, match history, ono, molim se, nemoj. Ne radim često match history ovom Riotu, tako da. Radi, ima, radi na OPGG, ima na OPGG, naći ću, kunem ti se. Nađi, vidi jel piše ko je pobedio uđi svoje lije na koje izgubi. Moj match history, vidiš šta radim sa Pajkom, Antori, posljednjih 7 partija za redom sam dobio sa Pajkom. Ne, možeš da ga Pajka sebi. I onda sam dobio partiju 2-2-24, brate, sa Nautilusom. Šta tebi nije jasno? Ne znam ja, vidjet ćemo sad šta si ti dobio. Pajk, brate. Ajde, sad ćeš da ga pajkaš. Vidjet ćemo. Igraš supporta. Aha. Ne, igram inače AD carry, ali sam nešto posle vremena supportu baš. Smorio me AD carry. Naravno će te smori kad se svi retardirani. Sve AD carry nego sportovi s kojima igraš. Pa da, ne znam joj, brate, ja ovako bar znam šta treba da radim. igrao sam AD carry, ja znam šta mi treba. Ne, imao sam prošlu partiju lika, Master Yi, imao je skor 0-9 u 15 minutu. Pobedili smo partiju, brate, na kraju smo ih ošinuli. Ja sam sinoć igrao promo i Blitzcrank koji je, ja sam ceo game gledao da li će on da pogodi kup. Znači, uvijek sam da igram. Majke mi, ja sam skroz... Dobro, jebi ga, znam kako je, nije uvijek lako pogoditi, očekuje se, lako ga je dođuvati, svi to znamo ovdje. Jeste, brate, ali vidi, on 3 nije pogodio, brojao sam, ja ti si kunim 25... Jebi ga, igrali ste proti dobre ekipe koje zna da ga dođuje. Ne, to ne možeš da gledaš, jebi. Kašine, nisi u pravu. Znaš da nije lako. A nije, brate, kao baciš kuj i pogodio si. Moraš da, brate, ono, na foru. To on brani Blitzcranka jer on isto će da failuje svaki kuj sa Pajkom. Se znaš koliko puta isto da ne mogu, brate, da pogodim kuj, ono. Pa pogodim sledeći game 50 puta, znaš. Samo treba popustiti ovaj ruku. Ne, ja ću da igram supporta, ima da uzem 10 kilova minimum, brate, sa Pajkom, to je neminovno. I samo mi dajte da uzimam kilove s ultim, dobijete svi pare za to, najjača stvar. Ajde da vidimo. Znači, uzeo sam triple kill, svi su dobili oko mene po 900 golda, brate, koji god ima asist. Ne to, nego Vukajlo te zajebava u komentarima. Jeste Vukajlo, baš on se uključio. Baš taj. Ne, nego je... Pa uđi, pogledaj šta ti je napisao da sad. Gdje da uđi? Pa na YouTube. Pa ne mogu, bagovat će mi možda. Onda će ostati misterija. Koji si ti, cigan Vukajlo? Dobro si se sjetio. Pazi, čim klikneš ima odmah da nam nađi game, iste sekunde. Pa da. Ajde. Ajde, owneru, ownuj. Morat ću. Tako je bre. Svi smo tu. Pa ubacio sam ga, trebalo bi da je tu. Pa ja ga ne čujem, čujem jednog ili imaju mnogo istih glasa. A, evo ga. Otkud znam. Rekao je da će da me boostuje, tako da pritisak je na njemu. Od drugara, sad sam bolio šta mu dođe. Šta igraš na top? Shena. Ti igraš Shena, jo bože. Sad ću da te mutujem, ćuti tu konjino. Zašto ste to dozvolili, brate, ne. Mute, ne čujem ga više, tako da. Eto. Saliha, šta god pričaš, ja te ne čujem. Da, čujemo. Čujemo te, brale. Ali ja ne čujem Salihu, jer sam ga mutovao. Kako je dobro imati mute.
što je bilo da ja da može u životu, ono, se mutuju ljudi. Hoćeš još dva hoćeš, brate. Prestano, vej. Lukašina, hoćeš da ti uzmem Wukonga? Sad ćemo da vidimo. Ja mislim da je baš dere ljudi se mogu da. Ajmo da ih deremo, šta? Hoćeš... šta hoćeš? Hoćeš Tristana, hoćeš Vejna, hoćeš... Caitlyn? Čekaj. Šta ću, ajde. Gde je ovaj bot, samo da... Ne? Botino, hoćeš da ti zaberem pajka, da ti ga ne pikuju? Nemoj, kanterovat će me na botu. Ako pikuju kantero, ću on njega. Okej. Može AP jungle, ne? Uff, te boli ste me. Ne znam, sad videli od AP jungle. Ovo će biti veselo. Samo da Xerath nije support, inače će biti smarač opasan. Ja ga counterujem sa pajkom, samo da znaš. Jax je top, Master E, dobro, top. Biti će usrani. Crce. Nisu ni oni su full AD, samo Xerath, brate, koji je support i AP. Njega ćemo vam shotujem. Vrlo lagano. To iča Shen koji će da nafiduje sad, evo vidite. Sine, znači, Jax može da me povuče, da ne kažem sad za šta. A, hoćeš da budeš kulturno sad, a? I ti možeš s njim zajedno da uradiš to isto. Čekaj, da tu si mene mutovao, kako bi sad to... Pa sad sam te sklonio samo da te pitam da li želiš da ti učinim uslugu, da uzmem pajka, da ti ga ne bi pikovali, ali odbio si, tako da sad praktično mogu da te vratim na mute. Jer... realno, koji ćeš pika? Samo kenjaš. Što ne možeš teleport? E, sad ideš na mute, definitivno. Na mute je. Bokijev drugar, brad. Jebem ti sunce, treba njih dvojicu pustiti da igraju sami on. Tog Bokijevog i ovog smarača. Neće, ima se poližu dva teleport faget. Ej, ajmo da uzmemo teleport obojica. Mi treba. Smarači. Da me pričaš, Saliha, ne čujem te ništa, znači naš koja bleja, samo mi otići. Dobro, Aki, realno i jeste bilo tako, ali sad ima već 7-8 ljudi konstantno, tako da je dobro. Vratio sam te, prošao ti je ban, bilo je privremeno. Ja sam. Ovi su, brate, slabiji od nas dosta, kao mnogo su manje level. Ma dobro. Mi u Iron Ligi, a? Želi. Da, Loki nas vuče u Iron. Šta ćeš? A gde on što se on neče? Bojane! Boki! Pa rekao je da se vrati. Dupenec, Boki! A joj, pa šta ti je sa internetom, Veljane? Ima klasika, Orion. Da. Svima je loš net sad. Meni je net odličan. Polako tebi, jedan s 10 megabita po sekundi. Pa imamo svi otprilike to. Ja nemam. Boja
Majmune! Majmune! Zamalo da te reportujemo svi. Čekaj bre, morao sam da operem. Hoćeš da te reportujemo, ili to hoćeš? Može bre! Čuti! Čuti! Neće mi se zajebavati tu bre. Sutra, da verovatno, CSGO ili možda čak Warzone, ali ajde da ne obećavamo napred. Igrate i to, a? Sve se igra, brad. Sve igramo, brad. Ja ništa to niko ne igra, brad. Šta, kanter? Ja sam, ostalo ništa. A isti, isti djavo, iskreno. Samo lepše izgleda. Šta bre isti djavo? Pa, goj, 1-6. Ah, zaboga. Kako ti znaš, majke ti? Ja? E, malo pre sam upalio surf. Ono, da vratim sećanja na stare dane. Koliko je gotivan surf u stvari, bre. Bukvalno bi mogo satima da igram. Jel postoji i dalje ono Bunny Hop i one zajebancije? Da, da. Stvarno? Mislim, može se namesti to te pitam. Pa to na scroll mora, a? Pa ja mislim da mora. A zbog čega to moram scrollu? Pa ne mogu nikako drugačije toliko brzo da klikćeš. Da, to je. Neće ti registrovati na tastaturi, da. Ja mislim da su to slučajno napravili, to što nije napravljeno s namjerom. Pa nije normalno, koji 90% stvari. Jer sam neko provalio čitati. Šibam, šibam, može da ga pljuga. Vidimo se, majmune! Šta će to da bude, jebote. Sine, ispitamo na bot. Ja sam posljednjih 50 partija, bukvalno za redom, igram Shena na topu. Eventualno, ono... A pazi, kad igram svojim Baksuzom debilom, meni banuju mi Shena. Banuvali mi Shena. Pikovo ti je Shena, ne, nije banovan ti da igra si protiv Nafisa. Ne, pikovo ti je Shena, igra je supporta, bre. Pa da, ali možda zamisliš to da... Uuu, vidi ga cigan što flashuje. Morao sam, brate, zakasnio se. Bukvalno bi ga uzeo, nema već. Tako da, to samo može se desi kad ovaj Baksuz... ...ukenja priču i banuje, to jest uzmo mi Shena pre. Strašno. Ubi cigana. Čega, nemo samo se tučemo dole, životati, samo da ne možete to. Tako je, bravo. Samo lomi. Da, brate, bukvalno mi sestra maže jednu... Pazi. Dobro. Maže, nema, brate, ne mogu. Ja ću ih smara malo, čisto kremicom. Opa. Zve. Bojane, jesi li ti neki kriminalac, Bojane, čim si cijelo istetoviran, jebi? I igraš te igrice s pucanjem, jebi ga. Če, ona, sad mora, stan. I 100% neki kriminalac. I nisam ubacio Ignite, brate, kako je moguće da mu nisam bacio Ignite? Ne budeš li umro, sad! Dođi, majmune. Opet neće da baci Ignite, jebote, alo. Uje, jebote. Brote, ja sečem ovog Jaxa, on ne može mučenih... Šta ste događa ovo, ja ne mogu bacim Ignite 6 puta. Nemoj sad, ne možeš baciš Ignite. Bravo, Bob. Pikujem. Vidi ga cikoš. Opa, neće mu tako. Ne bre, gdje uzimam kabicu. Gde? Dole. Ali dobro je, na vreme si ti go nisu zavarali, tupani. To je to. Vidjeli su te sto nekoga. Stižem. Jao, ne! Ne, sto tamo! Kasno! Neka, ubij ga sad. Dvojica ste, vidi ga ovaj. Pa beži nazad sad, viš da tvoje ne prati. U koja ste vi kombinacija, ja tek sad skapirao. Aha.
Zmaja, bojno. Aj, brate, uzmeš ono mi dojdemo u Zmaja, brate, a? Čekam da im ispekne ovo volno, još su bili kasno. Aha, znam, dobro, dobro. Čekaj, idem da vardujem samo, budi tu. Vardaj. Pazi, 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 pazi. A beži, brad, mene. Ne možeš bolesti, nek sebe, brad. Jesam? Hvala. E, tu sam sad, ajde, možda. E, sisa jedna. Tako si, tako. To mi kažeš, a? To mi kažeš. Joj, bezi! Mrš! Ma beži, Duško, dolazi. Gde dolazi? Ajde, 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 evo ga, pedrač. A? Dođi vamo, bu. Bore, i krenu. Evo ga, evo ga. Ne može mi ništa. Mamo ti je. Auuu. Ajde, ajde, ajde. Ubi. Tu je, tu je, tu je, tu je sve u redu. Bravo. Bravo, Duško, svaka čast. Evo ga i gore. To ga šem. Cigo. Gdje, gdje je? Evo ga gore. Može da ga... Beži, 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 beži. Jasuo, vardu mi reda, jasuo. Najjači mi je ovaj pajko shield, brate, kad ga niko ne vidi. Najjači. Odlično. Za ignite u razoru, čim prođe ignite, god dobar se. Patičica prvo. A? Prvo patičica, pa sve orte. Normalno. Aki... Da vardujem red, zar nije ovaj... Mislimo bar, mislimo bar. Pađi top, pađi top, pađi top, pađi top. Idem, idem. Imaš ga gore, 100%. Uletimo, brate, u džunglu. U šut. Jao, smeće jedno. A vardovali su tu, čekaj, vardovali. Ajde, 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 šta vardovali, gledaj ga. SSP, SSP. Ma, malo pre sam idu vardo, brate, bih tipu, to znaš te stavio. Nek dođe. Nećemo baš, ali imaš, nemaš Heralda, brad. Ne možemo da uzvati. Ovdje je vardovano. Moguće da je zed gore. Nije, nije, ovdje nam jedu. Out of range mi je, brad. Aj nazad, aj. Što nazad, dođi bre. Ja sam kam idu da krenem. Krenuo je gore zed, krenuo je gore, a nije. Krenuo je. Bitno da se vratio. Ajde, ajde, lagano, tu sam ja. Uuu, jih, bez. Bato samo ignite, tako da odigam. Beživa ti. Sad će ksera da tu se resultim. Dobar, ne. Da, da, samo nemoj kroz rečicu. Ne, ne kroz rečicu. Ne, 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 tuda, vidat ćete, vidote. Sad će me ošuri, dobro je. Ajde, ubi Vardu u bušu, molim te, ovde. Gdje te uzmite Heralda? Da, tam, Duško, Duško. Jes, jes. Mož ga tu. Odok, back, da uzmem i temčić. Vukajlo, molim te, smiri se. Nemoj tako pričati. Ćao, zdravo. Liva to. Kaže Vukajlo da te pozdravlja, čovjeka. Evo me, evo me, dolazim, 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 majmo. Ma nema veze, lagam. Krenuo sam kam idu, krenuo sam ja kam idu, da znate. Mis Topić. Sera to ođe nema, da znate to. Sera to. Ubili smo ga. Nemoj serat, jel ti trebam?
Lagano. Laganica. Evo i dole, dođu. Tako. Pušujemo top sada. Dolazi, ne? Ajmo još jednu. Ništa. Ostavio sam ti kill, mogu sam da ukradim. Ko je ovo fail Z, brale? Evo ga i. Čekaj pa. Ubite ga. Gotovo je. Aaaaaa! Koji se ovo botovi, šta je bro? Neka su čuti samo. Uf, to je bolelo. Ugasite bro, šta je, kakva muzika? To boli. Copyright u najavi. Kakva je bro muzika, gasite to bro. To boli. Užasna je pesma, to ću odmah da kažem. Ajmo na Drake-a. Pirština, medium, top, ću ga sam. Aha, važi, idemo onda top. Ne plaća se, brate, Warzone. Može, besplatna igrica potpuno. Sorry, ako nisam odgovorio. Idem ka tebi, Vukom. Ne, dođi ka meni. Pa, prebit ću ih ovo jednu. Gle. Mis Topić. Ajmo. E, vidi, mene ovaj bije ovde. Ja nisam ni znao. Epo, dečko, nemoš tako. Si dobio gold od mene, bre. Da. Topina, to najče što je. Ukusio ti zmaje. Koja trolčina. Ajde, dođi bot. Sam je, mislim. Nije sam. Gasite tu muziku, ko sluša, bre, te... Ja gledam te storije, bre, jedi gledam. Šta ti, sine, radiš, šta slušaš te? Ne slušam ja, bre, to storije. A naravno, da, to jest. Bože. To na drugi stream idi, pa puštaj. Pa morat ću jebote. Pari mi stream sa tim, sa seljanijom tom, ajde bože. Evo mi ga ovdje ksera, sad ću njim doletim tu. Mobil. Bojane, može se pustiti Zika na stream? Može, ali treba da imaš mikser, bre. Mikser, imam u kuhinji. A ne onaj što se pravi hrana, to jebem te usta. E taj. I nemoj ti puštaš copyrightovanu muziku. A ne bi najbolji. A jebi ga. Opa. Vidimo se, sinovi! Šta bi? Vidimo se! Ajmo vamo! Dođi bre, majmone, nesto si bre. Ovo su me ustrali, brad. Ubio si, to je to. Idi na njega, Bojana, imam ulti, skačem. Skoči ti na njega, ajde. Skoči, ajde. Pa nemam, bre, nemam skoku. A pa kad si kojim? Samo ti skoči, brad. Reci onda odmah, nemam da skočim, ja sam sirotinja, nemam. Vidio si da sam skočio kod njega. Nisam, pogledao sam tek. Nisam ja mrtav, imam shield, ne boj si ti za mene, ali ovaj konj ne zna da... Ubi ga, brate, Tristane, ubi ga, molim te, brate. Dina je, onak, mnogo ko Doti, brate. Uf. Ti igraš Dotu, ne brukaj se tu, ajde. Jedino što fali u igrici, Dina je, brate. Kakav Dina je? Kripova, kule, šta hoćeš? Majok. Što to, brate? Zato što ti ostane kuna na 3 health, uzmeš ubiješ i ti oni ne dobiju pare. A dobro, onda nek ubace i deny za creepove i kopiraju Dotu, jebiga. Evo ga, bot naš. Šta da uzmeš, ne znam kako da eksperimentišem s svojim herojem.
Idem ja po Herauda za 25 sekundi. Ostavi to, ostavi to. Flash off, gdje ću pisao? Kakav idiot! Vidi ga, vidi ga! Halo! Ostavi to, ostavi to. Ajde, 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 ajde. Nećemo tamo, nećemo tamo, nećemo tamo, ne možemo tijeti. Ustroči nas obojcu, bre, te obojcu će skoći na tebe, mrtav. Ajde, bre, si lud. Ajde, prebi. Moju kulu, diraš, bre. Stani tu. Temo ovo. Lagam. Dao, Veljane. Idem ja da ih dovršim. E, za malo da pogodiš. Šta je Zedaro? Sisto jedno. Kako je bre? Ej, Dragona. Da, bejluju kater strike. Znači juriš kiloje, a? Pa dosta ti je. Pa zaslužemo zmaja, brate, i... Ajde, napravo. Ljudi. Ćao si. Nisam. Dovaj ga. Dođi da ti dinavio, molim te, evo me stižem. Aha. Ajde, uđu mi reto, bre, alo. Dule. Neću ja ništa, Dule. Dođi, Dule. Neću ništa. Uzmi. Ma zajebam se, hoće on reda, njemu treba reda, šta će meni reda? A zato ti kažem? Što je uzičio ako ti je reda? Što si mi uzao reda, cigane? Loš čovjek. Uplaši me, ja rekao nisko. Azmaja bre, azmaja, alo. He, uvatiš me za... Koliko imaš godina, brate? 5? Jao, punim 26 sunce, ti... Ne bi se rekao po tom ponašanju, bro. Izvini, zreli momče. A vidio mi se predao. Eee... Što sam se zbunio, predaše se. Nestao mi HUD, odjednom rekao šta je ovo. Nestao ti HUD. Ajmo, da imamo Iron plus 50 fazu. Ajmo lagano, još jedno. Ja. E, promotovan sam u bronzu, jedan je ovo, reći to. 96, brate. Inače, ovo je kvas, nije pivo. Meni piše promoted 2x, što to znači? Ne, što ćeš? Hoćeš kvas? Da ti bude sljedeći put kad uplaćuju, da uplaćuju preko 10 €. Ništa ja to ne razumem, niti znam šta je. Odo ja u drugu bančicu. A nije to da to će u svakoj vjeti tako što ti mišli samo na 10. Drugo, jel treniraš ga ili uvijek? Treniram. Ko specijal? Jako ili? A u drugim biti posljedno. Sve snage, šalim se i lagano, ne valja sad ni kidati jako. Jer ti padne imunitet i šta onda se razboliš i... To zato te pitam. Ništa nisi uradio. I onda imaš koronavirus, brate. I onda imaš koronu, ideš na sajam da piješ vinjak i gledaš tebe. E, brate, čuo sam ti ima neka žurka na sajmu. Da. Znaš te foru? Ne, vidio sam snimak, bre. Ljudi piju vinjak i gledaju televizor, ono, prate zadrugu. E, ti vidio Jusufa što diže krevete? Ne. Nije sprdnjan, nije brajim, znaš šta, maltretira ljude tamo, bre, ja vidim na Instagramu, ima koronu i tamo je u nekom bolniti, onda uzme nabaci dva kreveta gde spavaju, onako stane i na ramenu onda izbaci. A, on je u izolaciji, jeli? Ili ne, bre, on je u stvari u bolnici. A ko to, bre? Ko je to? Jusuf. Ko je Jusuf, jebote, ko je Jusuf? Iz Novog Pazara, jedan borac, Rifatov trener, tamo. Onaj Hajrov, kako? Jusuf Hajrović, da. Taj. Da, on je u bolnici verovatno, pa sad ne zna šta će tamo od sebe i trenira kako može i ume. Kažem ti, diže, oni leže, on
Da je. Ne možemo, korona ništa. Evo, čekaj, neobičan slivak, evo ga. Iz privremene COVID-19 bolnice u Novom Pazaru. Zaražen nije veoma borac vežba u izolaciji. Pa dobro, šta snašao se, boli go? Ne, stvarno ne, samo ne znam što. Kako je to Vukaši rekao, vrate? Ko je Olivera Vukajlova? Kaže Vukajlo, mi od... Ja sam streamo, a? Molim? Banite Brenda. Filipe, bani Brenda. Sad moram, je bolje mrzano. Kakav retar. Kako hoćeš. Što retar, čovjek se snašao, konjino. Nije ko ti da na prvi problem nagoji se 63 kile svinju debela. Ko me kažeš? A ovo mi, Bojano. Šta ovi trikuju neke profesionalce njegove? Viš što mi banuo Singeda, ono. Ovo je prvi put da vidim da neko banuje Singeda, lebo mi. Pa igraće nekog Dariusa možda na topu ili nešto. A Darius je easy man izgleda. Može i Riven, brate. Riven još lakše. Sa Singedom? Atrik, ne bre, nego sa ovim... Shenom. Sa Singedom ih šuriš, to je fora. Pa znam. Jasu, ooo, Veljane, zajebali su te. A ovo nije to trebalo. Šta ćeš, kako ćeš da ih counteruješ? On je vratno na topu. Nije, on je na midu sigurno. Uzmi Fiza. Ne može, banovan je Fiz. Uff, da. Uzmi Zeda. To, Zed, da, bravo. Brate! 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 U kraju, znači, tišina i samo se čuje NWA, brate, i neki likovi tamo, ble. Vole njih kura za sve. Ble, je izi. Ja sam skoro na Miljakovcu u šumi, brate, dok je politički čas, ono, lagano. Šta ti radiš u šumi? U večernjim času? Ja ne sam da zađem tamo. Cirkus. Drogiraš se. Pa šta šuma, nema nikog nigde, nema ni kerova, sve pohvatano. Kerovi pohvatano. Zeda ili Eni? Koga, Zeda ili? Eni. Ma bolje Zed, kakav Eni. Zed, bre. Meni će gore Panteon. Kako ću ga ispantelišem, sine. Smarat će to on dosta. Smarat ću od njega još. Samo, da li... Meni taj Shen baš govno kad ga igram, baš mi govno heroj. Ne znam šta da radim. Zato što ne znaš da ga igraš. Pa, pre sam znao sam, evo. Ovo je Zedic u prošlog gama bio Tanj, da lik nije pogodio kukom, on nije provokao elektronu, nije pogodio kukom, da li nije. Šta hoćeš za support, šta hoćete za support? Meni je midway igra, najviše. Šta hoćete za support, nemamo tanka, imamo Shena. Kakaj bro tim bre, šta je ovo? A, Yasuo i Gragas su na botu, Veigar je mid, tebi je Pantheon na topu i Kane u 100%. Gragas je jungle bre, ljudi. Ali i Kane je jungle, i Pantheon može jungle. A da, ja igrali su... Kent mid ne igraju, bret. Ovo je neka anomalija od tima, užas. Pa rekao si mu da bira ili Tangice ili da Olivera. Ne mogu svetiti zašto Olivera, ali... Koga šiš? Uzet ću ovo. Ne mogu ni ja da se svetim, bret. Ne mogu ni ja. Sve u svemu... Neću da ga... Neću da ga mutujem. Presto je da smara. Vukajlo, jel si dalje bez para, jebote? Vukajlo... Malo ja njega debim. Vukajlo nema. Nije, dobro je sve. Sve je kako treba. Yasuo, Gragas dole, Veigar mid. Pa dobro. Ovo su vjerojatno neki botovi opasni. Pa ne mora znači, može Yasuo da si igra dole. Ha. Pogotovo imaju dobar kombo. Pa imaju. Da, ja. Kod ima dobar kombo. Zato sam uzmano telot. Ma dobro, samo se čuvaš na šestom. Dešava bre, ovo, šta je ovo? Šta je ovo, ej? Šta su obot, šta si izgubio ti? Sad ću te siluje lik. Samo prođi za njega sa svojim E, zato što njegovo E kanteruje sve što je ispred, samo izgubio.
Ma zna Bojan sve, samo se pravi lud dok igra. Za Pantheona? Da, on prođeš iza njega sa svojim metom. Ama, to znam. I onda ga ubodem katanom u leđe. Ja ne čujem nikog sem tebe, ali... Ja mene čuješ? Evo, kašin je lud 100%, me čuješ? E, sad te čujem, još moram 5 puta da prekinem slušalicu i da se vratim. Ovo se je Dekanova. Bojane! Bojane! Ovo je Bojan non stop i da fk. Pa da. Bojan, Tristana, njega suportuješ. Pusti ga u pičku mati. Teraj ga. Vidi, ali Grega si na early levelu mnogo slab, ono, baš slab. Pa znam, jeste. Tako da ću da ih engage'ujem odmah. Engage'u ga istog trenutka. Eh. Nemaju tanka. Znam. Biće, brate, Pantheon će biti sigurno. Hoćemo da invade, da jače se možda na razlogi. Medina je Vega što ima ako uzme stun. Ovako već ih ja lovim. Ajde. Imam ignite ako ništa. Nešto mi zasvrstalo, što se dešava. Meni je sve okej. Kad je on pre otišao tamo, bre, čovječ? Ništa, ne, ostani. Sad ću ja ga zaskući. Čekaj. Uff. Au, brate, ovaj omak. Duško, varduj red, Duško. Vardovao sam. Nisi pre vardovao. Te, bra, ne mogu da prođu nigde do reda osim ovuda. Da, vardovao je tu. Aha, aha, nisam vidio. Zed, idite nam i glagam. Šta je bilo, bebo? E? A? Problem? Molim? Uzmi red da samo smajtuj, to je to. A pucaš? Ne! Šta dešava, ljudi? Pa nešta, pelova sa smajtuj. Šta si teo da im ukradeš? Kao gađa nešto ovaj, sa kopljima, kao opasanje. Ko je njima? Kane jungle. A, da. Opet su u principu većinom AD. Al dobro, imaju dobar tim, samo ne znam koliko će Yasuo moći što s damage-a tiče. Mislim da ćemo u tom pogledu da ih... Jao bre, konjino Duško. Nema veze, otkinuo sam ga. Tiki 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 tiki. Kane. Check in. Aha. Ojlaš.
Zed, Vardu i Donji Kuš. Donji? Da, da. Brate, što je, mogu da pogoda oni nešto ovde? I ovaj mene maši sa ku obesan. Bravo, idemo Kane. Nemo čina. Evo me, sad ću flash i... Zabagovalo mi je, što dešava. Ne, beži! Ne mogu, zabagovalo mi. Ne, jevemo, mat... Malo mi je zastiskalo na sekundu, nikada nikada nije. A, malo mi je... Ja još nisam hteo bacim Ignite, rekao sad ga završiš. Ne, ne, samo nije stalo sve u sekundu. Nema zar... Sad ću... Sad ću ga... Vardova mi? Yes. Kakvi su ta dvojica, evo, valjaju i što? Rećite u fight. Nautilus, ajmo Nautilus. Bravo, tamo graga sam, tamo graga sam. Ajde, tuci se, tuci se. Na Yasuo, na Yasuo, na Yasuo. Ovo je to, debeli. Brate, iznervirao sam se u ovom krabicu sa 2,5 kljata. Vidim, nema. Nemoj psovat. Nema Pante. Panta. On je lik imao više sreće nego Panta. Mnogo više. Ja multi. Evo ga i Panta. Ode sine pola helta bre lagano. Bez ikakvog problema. E, otišao sam nazad, imam dva soma gojda. Zed, dolazi mid. Jel Vardovano? Više nije, umro mu je Vard. Pusti ga malo dok... Evo ga Kane. Da li će preživeti smećer, mali? Krenite na njegov red, krenite na njegov red. Ajde ovo pedera da... Ne, bacio je ulti. Kako car. Vard ovo je, beži. Nema je zako ništa, nema ulti. Aj, uzmite Drake-a. Drake. Možda će Kain na botu da znate. Da, da, evo ga. Evo ga. Užem ja. Ni! Ne možeš, jebo sam ti mater. Čuo ti se, ljačino. E, neću, tako. A što ne kažeš da ti treba pomoć? Tako, bre. Uskoči u njih ako hoćeš, samo mi reci, pre nego što uskočiš, da bacim ulti. Ajde, ajde, ajde!
Ne, ne, ne. Evo ga dolazi Pantheon, beži. Bravo! Bravo, Biga, dobro. Eto me, eto me, eto, loži ga, loži ga. Tam, tam. Da uzmem Ninja Tabi ili Mercury. Realno. Nisu toliko strašni. Jebem bre. Nisu toliko strašni. Bravo to. Fakan cigan taj nije. E da. Energija. Nema pante. Tu su pante. Dođi s me čeru. Jasno! Tristana, ajde Tristana. Tu sam, ajde. Tako je bre. To volim. Stiši kurac. Ne psuj stoko. Šta ćeš kad je... Kad je životinja. Evo ga Kane dole. Ja nemam ulti. Nemam brate mane, nemam kako ti pomogu. Ajde, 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 okreni se, okreni se. Ne! Kako toliki damage radi sa kubre? Zen, kreni, kreni, šta je da? Nisam imao shield, bro. Kad sam bot. Ajde, ajde, evo me! Ajde, idemo! Idemo! Ne! Tu ti, tu ti, imaš ih obojicu, ništo? Ne mogu, ne mogu. Beži! Ne! Milimetar. Ja ću ga ovdje samo da ga baitujem. Sad mu skoči. Pa skočimo sad. A te zajebo, a te lik zajebo. Bojane, isposi glup u društvu. A gdje ovaj lik, Nautilus? Evo ga Nautilus, tu je, šta će ti? Hoćeš njega da okriviš sada, jel ti on kriv? A? Ma jedi govno bre debil. On ti je kriv. Strašno. Bježim ja nazad. Mis gore. Au, ne, ne, ne. Ne, pa nemoj da... Ej, giba. Ajde, ajde. Uff. Samo sek... Evo ubijemo tog
Čekaj sekund, samo da dodam ovog Salihu. Jebi ga sad. Aaaa! Koji sam ja bre kreten. Ne mogu joinuj se. Jedi govna sad zbog tebe. Sam failo. Oči. Kako me nervira lik sa flashom. Šugavi flash. Nema, pušujem bre malo bolimo. Ja nemam, pa jest imam za sekund. Bravo. Aj dole na bot, vukom godinu. No, ti brate, šem, tako da ti da vam pomogu, to ti želim ja učin. Neću ti dolazi, da imam. Mi stop. Ajde, ajde. Baci ruku, baci ruku. Ajde, ajde, bacio sam. Badno. Samo cepaj bre, Kejna, Kejna. Tako je bre, bravo. Evo ga Drake za 30. Taman gul da uzme, čekaj. Meni ne treba, idem sad da ispušujem. Ispušujem jedan. Ovo je služno za kilo. To je krtova da ti ja rečem. Već sam da im sjebemo na njihovo već. Dođi bre Veigar da ti sečem s katanu. Ne, moram da branim gore, odu gore. Dođi ovdje da ispušta. Ja. Da, da. Ne. A? Ajde, ajde. Na Vegara. Ova je... Na Vegara? Mislim da je Vardo. Ovdje ima Vardo. Tako, je li ga bacio Ignite, nisam ni morao. Kako njega ubacio šuncu, kako ti bacio šuncu? Tako, tako, tako bre! Idemo. Samo cepaj. Evo ga je tu, ovdje najbolji. Neko mid, daj neko mid. Evo, probijamo to. Idi mid, idi mid. Bukašine. Ajde. Mogli biste mid brate prvo pa Heralda. Nema brate air. Auuu. Kjelo me. Nema air. Pusti mi brate ovu sureta. Kenona. A što ste otišli s njim? Pa vama dajem Kenona, ljudi. Prašio sam u pantu, da. Jeste li izvikuri, jel? Jebi ga se. Šta dešao? Ništa. Jem ulti. Ali nemam healthe, tako da ne cimajte ako baš ne morate. Mrao da veli. Hvala. Uzet ću ovaj Thorneo sljedeći. Šta? Pa neću Spirit Visage, nemam healove nikakve, tako da... Evo ti Magic Resist, brate, da znači. Ok,
Uzet ću ovaj Adaptive Helm, to je, ja mislim, bolje malo. Veći poster, ubio je demonič. Ajde, ajde, rokaj, tu sam, tu sam. Ej, jebi ga, ti dok. Ja mrtvo. Ajde, ajde, top. Pristanu, sve shieldom je stopio. Ne, odo ja top. Mi stop. Podošli su ti, evo. Ja možda mogu da im otvorim top sada. Instaliraj ono, četim kako se zove. Pa joj nama. Zove se... A oni mogu da ga pljugaju. Ja mi ja sam tu. Da izvinu. Pa njo što? Ajde, sad ću ti poslati kod pa da uđe. Pa da igramo či ja imam kaj. Aaaa, Edge of Night. Da, da. Ne znam ti ja dobro ko face, ajde italijer. Ajde, tu sam, tu sam. Dobro, ajde, ajde. Ajde, ajde. Ajde, ajde, ajde. Ajde, ajde. Ajde, ajde. Vidimo se, majmune. Ja promašim. Ne? Svi to buka, man. Hahaha, sigan. Mora da ode pola kulitbe. Nije, nije. Nisam, nije mogo da priđe. Je giba. Ali nema jezi. Roki, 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 roki. Tako je, bravo. Tako je, bre. Mogu ja. Tako je, bre, roka i sve. Evo ga, Drake. Mogao sam se flashom, bacio bi je, brate, pobjegao bi nam. Gdje bi bukom gubio? Na Graga sam se flashom, bi ga zustavio, jer je teo bacio je. Idemo. Još jedan Drake, imamo Dragon Soul. Evo ga Vigar ovdje, alo, Zed, Zed, Zed. Otišaj, beži nas. Ko će da uzmem po Bomaru? Ja ću, eto. Kad dolaze, neće još. Gdje, sad se koji... Ovde, mis... Jebi ga na pasu. Uz, otišao sam, nekaj mi baci uz. Što ne reče da si... Ja multi, ako hoćeš da uskačeš u kašine. Ajme, ajme. Ajme, tu sam ja, ajme. Kako sam odrao Kane, ovaj Kane ne može ništa, druže. Ovo zmajeve, to je bitno, bro. E pa vas dvojica već možete. Sve eti, klao, to je to, još jedan klao i dobri sam da. Taman za ulti, ulti, cooldown. Koliko, 10%. Pomozite mi, drugovi. Evo ga, krenuo je. Što ne re... Ko ste da Veigar dolazi majku mu, Veigarsku. Morate postavljati neki gordici, ne mogu sve sam. Beži ka meni! Ajde ovamo, ajde ovamo, joj dolazi ja, treba li se djeti ka meni. Treba ti prima svima, bro. Uradi! Zed, nisi trebao da fokusuješ Gragasa, trebao si Veigara. I stana, benzo! A ovu burazu, ću umrš. Beži Bojana, ubit će te... Ajde ka meni, ajde ka meni. Ubit će te mučki u stomak. Evo ga, ja su ovdje. I ja multi, ajde. Ubi, ubi ovog pedera! Tako je bre. Evo me, evo me! Ajmo, ukreni se na njih! Na jasu, a na jasu. Gde si pošao rođeni? Dabeti si imbali, druže, dabeti si imbali. Daj pa, šta radi, daj, alo! Pa ja ga ubijam, ja ne znam šta vi... Pa buras, ne može kad
Jedino ja udaram, ja puno. Ti jedino udaraš. Zajebi ga, brate, viš da me tuče liko. Ko, ja tu? Ne, tuko me Kane, brate. Tačka je... Dođi, bre, moj mučino! Tako je, ne vidimo se! Kaka se, genijalac. Ja suva pokusim sve vreme, da ne udara nikom. Idemo niš. Kakva sam ja sila, druže. Znači, mogu znam u baran ospra, a? Ma i ne mora. Poslovni, poslov. To ne mora. Ne mora da nam odhodi. Ma zajebam se, može, naravno. Kako ga je... Kane... Dobri su ovo, brate, ako moram da pričam da su dobri. Jesu, do sad najbolji. Jedino Kane, brate, nešto... Pa šta ti je? Ne multi! Vega. Bravo! Beži za... Beži! Ej, giba. Dođi ka mene, tri. Budi blizu mene. Dolazi mid. Pa sam ga promašio, brate, išlo je u njega jebot. Mrz bre jebote, ova kulica mu grila 200 puta. Ej, evo god. Pasite se Kane-a. Bravo bre, tako je, gotovo je. Jebi ga, auto. Ukro sam u reda. Nije, Dula me proziva uvek da te uđe kill. Zato što funjarski pokušavaš da ukradeš. To sam tebi radio namerno. A onda ja kad igram sa Senom, suporta... Pa nisi za killove, druže, bolja da uzem to support kill nego ti to da carry. Onda ja kad igram Seno, suporta, imam više killova i damage od tebe. Ajmo, Drake. Vidi ovo. Nijem ja. Ti ostani Dule tu da čuvaš, sad ćemo da dođemo, sad ja ću dubljeno. Beži ti ćeš da rinjaš, sine. Vreći, možemo da ih engagujemo ako... A ne, Vukom ga i dođe. I ja mogu ti tako da... Beži ti naš mane, bre. Ej, jebi ga, ja sam pokušao. Beži. Bolje bežite, ima izginemo svi. Nećemo se rekolovati ovdje, verovatno. Dolazim odmah na Dragon. Čekaj, ja ću ga izvučem iz pita i krenut ću da ga... Gdje je Vukum? Nemamo smajk, nije to baš pametno. Svi su na midu, brate. Pa, lako ti da dođu do tebe. Šta ti si igricu, jel? Šta ti je sa... Ajde, šta do pola, pa... Nemoj, ajde, ne... Ma ne treba mi, imam red, bre, opušteno. Pa rekao sam ti šta da radiš i nisi lepo uradio. Pa nemoj sada napadaš kad su svi tu. Pa nisam ga napao, nego imam ono, brate... Nemoj da lažeš, to lažeš. Vidi jedino Vardonu. Bacio sam u ulti, brate. I znajte, samo sam ga stonuo. Taj monk je ovo, ja vam ono uzeti sebe. Brate, mnogo su odvaljeni jako. Uzeti sam 2 kila, jel? Mnogo jako. Dobro, što je snimljeno? Da, krećemo opet.
Znaš da smo, kad smo krenuli da streamujemo, imali smo 12 pobjeda u nizu. 13. Pa nećem se da smo imali 13 ili smo 13 izgubili. 13, 100%. Eto, imali smo... Silver 4, promotovan sam. Ja u promociji za Silver 1. Čekaj sekund samo da, brate, da se namestim za posao, stani. Ajde, ajde, lagano. Ja sam u bronz 1. Ko je Milk? Ja sam najgori, da? Da vidim gde sam ja. Da sam ja najgori sa Demidžama, da? Da. Pazi, kad sam odradio više od Tristane. A od mene ste svi mogli više, ja nešto nisam Demidž previše. Dobro, ti si 13.000, ona 15, ja 18. Pa dobro. Vidim, da dovoljno za supportera, već. Ti si... Moram pa kad igramo. Pa nisam sad uzim pipe izgubio i partiju sam uzim pipe. 35.000. Da, 35.000. Ajde, lagan. Tak rekujete, jebote. Jesam, malo sam ujutro igrao, to je preko dana i... Ne znam, to je tipa iz 2000 koje, 5-6 partije. Možda 3-4 partije. A šta, koja je igrica? Jel? Alo, ne psuj stoko. Ajmo. Evo, baguje mi te, još mi nije učitalo. Piše da jeste. Alo, ljudi, gasite to krčanje. Ste ludi. Meni još ne. Nemojte to radi. Ja ti je ljudi, a? Pada vam MMR, brate, došli sve u bronzu. Aki, pa onako, ništa specijalno, nismo se proslavili. Još neće da ovu platiti, nema Swift koda. Koliko ti to? Ček sekund. Jel me čujete? Da. Malo. Aha, ne, ovo je za stream. Čekaj, moram samo na sekund da mutujem. Jel se čujemo sad? Sad ne. Šta kažeš ti? Za prenos iz inostranstva treba Swift kod. A šta znači treba Swift kod? Ja njima zadešavam da mi gledam. Oni prvo su dovoljno da pitaju za Swift kod. Swift kod 101. Pa ja to, ja sam njima to dao. Swift. Pa to je u onom papiru što sam ti pokazao. U PDF-u? Ne, ne, PDF. Meni Dari kaže da to tebi leglo, ali da bi se lagao na račun da bi mogla da podigneš, možeš da odeš do banki i da s njima to reši. Pa to leglo ako mislim da ti treba na aplikaciju. Evo ti ovdje Swift kod. Da, ali ovi što su ti platili nisu naveli da je previsio. To je moj Swift kod, ja sam njima to poslao. Oni ti to na ovom PDF-u nisu naglasili. To je moj PDF sa ovom. Šta ima da naglašava? Znači, pogledaj šta mi je Marijano, ona vodi finansije u firmu svoju. Znači, imala je sa tom bankom, su imali isto problema. Znači, ona mi presuže šta mi je poslao. Ti da bi, tebi da bi neko poslao pare na stranstvu, on tebi mora za banku Swift kod da da. Na, taj kod mora da navede na tom transakcijnom dokumentu. Ne može on samo tako donese broj računa. Dobro, nisu ni ovi debili, evo te... Ne znam da su debili, ali ona je rekla da sa tom bankom su isto imali problem i jure ih. Evo, preslušaj šta mi je poslao. Čekaj, znači... Videla je ovaj PDF i rekla je da su i oni s tom bankom imali
Ne, IT, to je IT firma, verovatno radi, ne znam šta se... Sa tom HC... Dobro, kome ja sad se obratim? Kome platio i tako dalje, dalje banke i društvo i slično. Tako da možete tražiti SWIFT potrebu plaćanja. A kažem se da u samom potrebu što sam poslala mi je čudno što nema taj SWIFT od banke, ove banke duškove na koje treba da ga pare. Kažem ti, ja sam ovoj Amy... Ajde, slušaj. Ne rade ovi PayPal, nisu pretendu. Smo provizili. Pa pitaj šta je sljedeći, šta ja trebam da uradim, koje... Ne taj sad šta treba da uradiš. Znači nije do banke, nego je do ovih retarda u OECD-u. Ne verujem da je do njih, jebote, znaš ti koliko oni dnevno transakcije... Pa Duško, ako si njima poslao SWIFT kod banke Inteze, ja se posle setila SWIFT kod kad mi je rekla znam da sam to imala i u Švajcarsku. Dobro, znači ja trebam ono, znači, onoj Amy da se obratim. Oni su tebi poslali PDF da su kao s nekog računa prebacili na drugi račun, ni SWIFT koda, ničeg. To je među zemljama kad se prebacuju pare, SWIFT kod postoji na netu, znači ti možeš da ga nađeš, to je nužna oznaka da bi pare legle. Znači ja treba se obratim onoj Amy da joj kažem šta? Da kažeš da ta PDF potvrda na njoj nema SWIFT koda, da te pare nisu legle, a treba konačno da nekog iz banke Inteze da zoveš, znači jesi zvao nekad call center? Zvao sam. I šta su rekli? A gde se sećam šta su rekli, da dođem u banku. I onda mi kaže sve u redu. Da, jer te oni pitaju kako su ti uplatili, da su ti uplatili, mislim, njih ne zanimali. Instrukcije za plaćanje iz inostranstva da je banka, to je ovo što ti je dala taj papir. Da, da. A ovi to ne primene kako treba, jer nigde nema SWIFT koda na ovom PDF-u. Znači ovaj PDF nik pečata, nik potpisa. Znači ovo delo... Dobro, nije to zvanično dokument, to je verovatno... Poslat ću opet ovo Amy mail večeras. Znači ti je bukvalno slikaj tu potvrdu i kaži da banka mora da ispoštuje deviznu instrukciju za plaćanje sa sve SWIFT kodom, jer inače to nije plaćanje koje nije propisano plaćanje. Možda oni hoće da izbegnu neke poreze, ja ne pojma. Ma jok bre, nema tu govora. Možda SWIFT kodovi u Americi ne postoje, mislim, stvarno ne znam, ali... Viš da kaže Marijana da su oni imali isto s tom bankom nekom problemu. S istom ovom bankom. Da su im ljudi slali tako neke potvrde, nikad pare nisu legle, onih jure da im to sve dostave što treba, ovi to ne dostavljaju. Sad ću pisati ovo Amy mail, samo moram da prvo se čujem s ovim. Ajde, kad završim s ovim govnetom, zvaću ovog Nikolu. Mi bi trebalo to se razume. Koliko?
ovog jednog, što je iz managementa. Ujebem ti banke i... Kurac. Daj mi ključ od sebe, pa što nije možda. A što ovo je, staj mi to da stvar lepo, molim, samo da mi prisluškujem. Ja sam to postao. Čekaj, nemoj sad prolazite vamo. Snimam ovdje. Nemoj. Donet ću ja, ne moraš. A ne mogu ti ja da... Dobro, ja ću donesti, ne moraš, ne moraš prati ja ću. Kad je ovaj papir? To je najnoviji. Od ove godine. Znači ovo je ta banka, intermedijer i mola. Da. Ta promijenjena. Da. Da, poslao sam ovo, toj Fejmi. Evo me, ljudi. Gde su dule? Ma, imamo ovdje nekih... Banke neke, a? ...problemčića. Pusti priču, zajebno. Prošli put smo izgubili od nje, iako sam je... ...klao u početku. Ovo je danas ovaj, gdje ti? Rekom ti jedan. Morate definitivno da igramo bot, pa ne bre. Daj se, mora da pobedi. Ma ne morate bre, lako se dođuje Blitzkram. Ne zbog njega, brate. Bukvalno moraš budeš debil da bi te blitzkrank. Ako budemo pušovali, znaš kako će nas lako gankovati, žek. Bukvalno moraš biti... Slika papir i pošalje tamo. Juuu, Sandra, vidi moj bicu.
Vid nogu. Gdje je moj pas? Ne grebi krevet. Bekčina. Sve gore s tim nogama. Sve gore s tim nogama. Dobro, Šivana, mamu. Mislim, pola je dobro. Dakle, tebi noge te glupi. Najbolja im je Šivana. Evo, čet. Da dođem tu, ako neko dođe da ga poukujem, brate... Da... Šta da poukuješ, sine? Blitzcrank će te uvati, jesi luti. Pre će oni da uradim invade. Varduj ovde i beži nazad. Halo, Boki, opet kasno. Ovo je Bojan, zajebao. Sine Bojane. Evo ga. Kako su vas zajebali? Idite ovde. Ne, Sture. Moj pojac će biti cijelo. Cijelo, sećaš ko se budeš cijelo. Opa da mu kosa! Ajde! Opa da kosa. Sjeći ga. Debo, ćemo šišamo psa? Da, mogu ja. Ne mi konju. Pitaj... Pita veterinarku sa bekovog profila, da li... Da mu što nemao šišat. Mogu da kažem šišanje, mi se miraju. Da. Brijanje. Koliko je brijanje? 200, koliko je šišanje? 300. Obri mi glavu. E, mili moji! Šta pitam, da li mogli kod nje da šišamo? Ne kod nje, nego... Da li je okej da se on ošiša sad, pošto će biti vruće i... Ovaj... Dao znak gde bi mogli to da odrenim. Pa to, što se mene tiče i ono što si mi rekao je meni bok... Da, pa ja ti kažem, pa sa 550 na 370, nemo me zajebavati. A dobro, da, ti nisi navikao. I tebi je to nedovoljno. Jao, nećeš vada preživeti, mrš. Imala je 30 health-a. Nema veze. Što se mene tiče, može. Nema veze. Ma, brate, nema šta, ovo je bombonjera. Bombonjera, brate, ne se mi razumeš. Da. Zek je tu na top strani, da znaš. Može da ga... Šta kažeš? Ljunga. Ma bre, bombon. Na tih 370... Sad će da me upseru, ali nema jez. Kako mi je internet? Šta ti je? Pa, od prilike, da. Sigurno, bre. Marš. Eee, 370, to je 4, je debliga. U stvari nije. U stvari jeste, izvini. To ti je oko 45, 44, 45. Da. Nije ti valjda uzor? Evo me, dolazim iza leđa njima. Jer na to, brate, jao, ne. Koga ti možeš da napraviš 400? Ti računi. U najgorem slučaju, na pola od toga ti možeš napraviti 400. Tako da, brate, nema šta. Aj, ja su.
4, 3, 2, 1. A čim pođe ovaj policijski? Što se mene tiče, brate, može, samo eto kad dođe taj policijski čas da se tu uporadimo, da sednemo. Evo još Ivana, dođi vam, a ne, Vardovano je, beži, Vardovano je. To, da, to je već. Ovde je Vard. Uda je Vardovano? Da. Ali može, računaj da ne. Go. Uuu, Aladere ova, brate, pa ima Conqueror, ciganka. Čekaj, malo sam se opustio, mora. Brate, kaži mi, pa zove da... Čekaj. Zajebane Šivana, nema više da je bancija, iskreno. Neka pusti priču. Rej. Evo si me na par putce, Spitala veterinarku. A? Pa, ono moje ruke, što je. Aj, brate, nogu, da si možeš put, malo da posjetiš. A, bez nogu, pa si moj. Pre toga nemam, još sam bila tva. Ja ga mogu. Ja ga mogu samo da si im sve. Šivana je šesti. Aha, baži. Ajde sad! Evo, odraće me. Ignite, jebe, ubije sad, nema ignite. Healuje se od Conquerora. Ne mogu verujem. Ne mogu verujem ovo. Da. Pa svi smo nula. Dobro, jedino bot nije izdao. Mrtva si pukaro jedna, bre. Daj mi 800 golda. To ti ovdje, brate. A? Na ovom vejnu, kaj. Ali ja sam sam na botu i nema mane, brate, imam 100 mane. Kakva smećarka. Dobro, uz ovo što je bez veze. A šta je ovo tebra 9-1? Jesi ti bio AFK do sad, bravo? Kako, bravo? Ale, lepo. Ču kako. Vidio što mi je očistila čitav wave. Bolazim. Dođi, ajde. Uuu, ala dereš, sine, mrš. Kako je beži? To jest ja bežim. Sliš da ne znam šta ti je cool.
se pretvori ovo. A? Otavljam te samo, vej. Ajde, mili. Neću, neću. Ja, sve bot. Misije i to... Sve duše nema ovdje, na te. Rade Heralda, rade Heralda. 100% rade Heralda. Caitlyn nije tu, evo ih oba su. A ne rade ipak. Možda bi nas obrala obojiti. Ne verujem. Nema ulti, to je fora. A daj. Završi je, završi je. Moraš sam dole, burazeru. Teža priča, brato. Moram da defujem mid, brate, mid da mi propovi. Dobro, dobro, devo je defe, ali brate, teža priča. Zek, hoće Herolda da uzme, mislim da će sad se okrene. Ne, ubio je Herolda. Nije ubio, Herold je živ. Evo ga vamo. Jao, bre. Bacio mi je kasadin ignite. Uff, kako me nervira Degen. Au, Brazilu, vidi farm, djeti. To vidim je. Au. Mi treba da baci sobno taj kop. Nopće, ne dođi god. Bojane, ne piši prostote. A? Ne, gluperda, glupa. Neki ludovo je ovdje. E! Znači ja da se rotiram. Pali kasadin, brate, ne idu, evo. Pali kasadin, usprite. Kad dođem ja tamo, brate, ne vredi, moram dođem ja dođem. Samo ti Kenji, usprite. Evo ga Herald. Brate, ovo, ima. Beži. Pa šta beži? Pa jedi govna beži. Kameni pajk. Usrećamo mi njih, ne mogu oni sa nama. Nisam došao. Pajke, kesa govana. Brate, mnogo je zajeban u late game-u ovaj, kako se zove? Kasadin. A, baš. Brate, pajke dobro u late game-u, ne možeš ga stigneš nikad, brate. Da, da, pajke kida, pogotovo kada ako dobro ugodi u tim pajku sve ultije, to je čao. Sivana je zajebana. Krenu se ona sa mnom. Tako. Ja mrzim. Ne, jao, mislim gdje kakav se ja kretan glupi. Ja gledam na mid, ubiće me. Šta kažeš? Ja gledam na mid, ubiće me ovdje. Samo ti gledaj mid. Ajde Drake'a da uzmemo, treba nam ovaj, realno. Oni ako dobiju ovaj... Ajde, brate, Drake, dostavljaj. Ajde, kurac. Kako sam izgovorio, ubiše ga. Ajde, ođi na bor, pot. Uzmem pa neki kill. Ima kum ti? Ja imam. Sačekaj, nisam u rejtu.
A? Nisi bacio nijedan ulti, bre, evo. Pa nije bilo nijedan teamfight kad malo bolje radi. Mogu ti na bot da bacaš na kuk? Ne, ne, nemam range, jebe mi. Ovo, sve ti tu. Ubio je, ima late. Evo ga Zek, cigan. Dođite vamo. Nećemo da dođemo. Dođite sine da ih ošurimo. Cepajte tu fukaru gore. Znaš da kolpo, brate, je palio da ubijem. Nema ona, nema s čim, nema ga niđu. Brate, Conqueror je healo jako besno. Kupuje Bojan. A Bojan, cigan. Zek. I kasadi možete to gledati. Jako brto. Evo ih svi ovde. Ne mogu ih pustiti, će me biju. Ubi ga, ubi ga. Koga da ubijem, tvojega? Ne merim solo. Sad im će biti problematičan. Bravo, ja su ovo... Aaaa, pa ne, ne smije preživiti. Šta radi ovaj kasadin? Neće. Šivana je prejaka, treba je banovati svaki put. Ne, zajebao sam se, nisam uzeo ulti. Nemoj se. Sad će se teleportuje smeće i... To je to shield bio, bro. Ma ima onaj... Kako se zove, Seraph Embrace. A te ošurio, druže. Znam, znam. Trebaju nam Drake-ovi, opasno nam trebaju. Ne smemo da se zapalit ćemo team fight, mrtvo ćemo ono tamo. Znamo što sad ina da šta downujemo, podijelam. Jel ovo realno? Ima 25 health-a, dobro je, hvala kurcu. Ko je tu, neko tu? A tu sam ja, zalećeš se solo u... Nisam idu da se sam. Ja tu nešto gledam. Mrš, kurvetina jedna šivana. Izvinite što tu je. Uuu, koji... Imaju i Heralda u razvoju. E, imaju sve. Gubimo ovaj game, nažalost. A bože moj. Ne! Tako, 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 tako. Tako, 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 idemo bre, niješ, idemo zmaja odmah ljudi, treba nam zmaj. Možda ga rade sami, bre. Ne mogu da ga urade sami. Mogu, ali ne rade ga. Ne, a? Pa sad ga uzmite, završite ga. Nemam zmaj, ljudi se gleda. To je
sranje. Dobre, uzeo je zmajčeta. Ja moram nadu, ja ću umremo. Se pridružio. Te možda imaju i vortu. Vrlo moguće. Uff, koja tenzija. Sam napisao ovaj kakav ste tim. Znači, ja idem ovog, sad imam po putu. Ajde. Gde ćeš na njega, jesu ljudi. Ajde, ti biti. Čekao sam da ovo bati. Za malo da ga pogodiš sa... Moje, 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 ajde vam, ajde vam. Šta je tvoj? Lik te navlači, jesi luda. Znamo, za koliko palilo? A koliko? Zvim vam sad. Eto koliko je palilo. Kako svi tu uvijek. Tako, e, Šivana, idem na Šivanu. Nemaš da je da mu baciš imat. Nokto mi je zato sranje. Nije nokto. Znate, na midu je preozbiljan. Znam, ali su nešto promenili sad, pošto ne igri. Brate, nema, jer nema demo. Nema da vam šotuje. Što ulećeš solo, brate, mili? Pa zato što ste tu, bre. Čekajte mi. Ma ne može ova da mi skine health-a kad sam u krugu. Evo je Šivana, beži back. Ajde! Ne može što ide. Ne može ništa se uradi. Čemo jes, pa... Aj! Boki nam nešto nije raspoložen. Problem je ova Šivana, iskreno. Jeste, dobar je hit. A bože moj. Odo drugari, malo da jedem, pa šetam. Odo hija, to je to za večeras. Vidimo se ljudi, pozdrav.